Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas ću komentarisati kanal Srpski tutoriali. To je kanal, znači na kome radi Aleksandar Cile Leštović. U svakom od njegovih klipova, osim na live-u, imate u opisu klipa link njegove stranice. Uđite u njegovu Facebook stranicu. Čekajte ovo malo da uđe. Lajkujte, imate u beleške sve. To je on koristio. Uđete u program i imate linkove. Uđete u operativne sisteme i imate linkove. Uđete u igrice i imate linkove. Idemo dalje. Znači, on je završio za servisera računara. Čak je sa svojim profesorom otvorio servis računara. I znači snimao je, bio me dosta o računarima, o najviše, i snimao je dosta gameplayova. Far Cry 3 mu je bio najpopularniji, a on je snimao Hitman Absolution, snimao je, ja mislim, to zove, ne znam, čekaj, zove beš igrica, Hitman Far Cry 3, ali dok su ima game topic, nešto, ne znam, nemam pojma, i bio mu je najpopularniji Far Cry 3. To mu je najpopularnija igrica na kanalu Minecraft. Znači prvo kad je ušao, znači prvi put rekao je da nije znao da je inventor. Naravno, on je dosta od tutoriala i sad zna. Jedino, znači da on malo pokazuje kako snima, jer svi pomalo komentarima sumnjaju da Cile koristi kreativ mod, a on je rekao da ne zna za to, nemam pojma. Znači, samo da zna da ne treba da snima u kreativ modu, znači neka slobodno, neka nemoj da samo da laže ljude, slobodno neka on pokazuje nešto u kreativ modu. Znači ja se slažem, ako nemaš materijala slobodno uzmi igri kreativ mod, ali pokaži da si, nemaš sad ti uđeš, uključiš čitovanje, kucaš game mod 1, uzmeš sve što ti treba, aha, vratiš se na survival, game mod 0, pa su kucaš, znači to i ukucaš i ti sad sve to imaš. To je lako da se uradi, samo sagradiš, čak možeš i u kreativu da gradiš i posle samo pređeš u survival i praviš klip, znači nemoj to radiš. Ako hoćeš da snimaš u kreativu, ti pokazuj kako nešto praviš u kreativu, to radiš. Samo u prvoj noći Minecrafta bio si realno. Znači ja. I, znači, pravio je dosta zanimljive klipove. Prvi klip mu je bio tako instalirati Windows 7. Pravio je puno live-ova je pravio. Znači, baš ima puno live-ova. Imao je ocenjivanje kanala, pa malo pre 4 sata. Neočekivani jutarnji live. I stavio je prvi nastavak klipa kako je oprema potrebna za uspjeh na YouTube-u. Znači, to je pravilno rekao. I, da ću vam kažem, ima 6793 subscribe-a. Ima, što ću vam kažem, prave nagradne igre, ali on ne poklanja nego neki drugi. Ima 398 video snimaka i znači ukratko sam vam upisao kanal Srpski tutoriali.
i to je to, znači to je ono baš popularan kanal, tako da